je koliko brinemo o mladima, kako brinemo o bezbednosti mladih i kako ih edukujemo po ovom pitanju. Centar za omladinu Tvoja Srbija uskoro završava realizaciju projekta Bezbedni mladi, Sigurnija Srbija i 800 mladih i 13 srednjih škola u Srbiji učestvovalo je u radionicama o bezbednosti. Kako su bile koncipirane ove radionice, kakva su iskustva i kakvi su dalji planovi, čućemo od Itane Miljanić, koja je menadžer ovog projekta. Dobrodošli. I gospodin Nebojša Pantelić, predsjednik Internacionalne policijske asocijacije za regiju Beograda. Dobar dan. Dobro večer. Dobro večer. Nekako, hajde da krenemo, Itana, od vas zapravo kako su zamišljene ove radionice i o čemu je zapravo reč? Mi smo istraživanjem koje smo sprovodili kada smo planirali pisanje ovog projekta došli do zaključka da postoje neke, da kažemo, 3 teme koje su trenutno najaktuelnije među mladima i koje njima, da kažemo, iz kojih imaju najmanje onako znanja i da shvate šta je zapravo prava pretnja. To su nasilje među vršnjacima, što je sada trenutno onako baš aktuelno, zatim zloupotreba narkotika i ostalih opojnih sredstava i prosto trgovina ljudima za koju se, moram da kažem, tokom radionice ispostavilo onako da imaju najmanje znanja i da uopšte nisu svesni pretnji koje im sa interneta, na primjer, konkretno dolaze. Sad malo više možda o temama i samim će moći Nebojša da kaže. Eto, mi smo tim projektom dobili sredstva da realizujemo 10 radionica. To je trebalo da bude 10 škola i nekih 200 đaka. Osnovne škole? Srednje škole su u pitanju, da, jer nekako kod njih je problematičnija situacija, da. Međutim, eto, mi smo nekako dobrom koordinacijom i sa pedagozima tih škola i uopšte saradnjom škola u gradovima između sebe uspeli da napravimo koncept da ipak uključimo 13 škola umesto 10 i eto, tolika je zainteresovanost mladih bila da smo umesto 200 đaka, kako je bilo planirano projektom, više od 800 njih uspeli da, tako kažem, uglavimo u te radionice da u njima učestvuju. Gospodine Panteliću, kako izgleda slika današnjih mladih ljudi koji su eto na pragu punoletstva, na pragu neke samostalnosti, možda i nešto ispod? Dakle, čuli smo od Itane da nisu baš dovoljno informisani po pitanju raznih opasnosti koje vrebaju. Tačno, ovo što je rekla moja uvažena koleginica Itana, mogu u potpunosti da se složim. Mogu da vam kažem kao čovjek, odnosno kao policajac koji je više od 20 godina radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova i pored toga što predsjedava jednom ovakvom organizacijom za Beograd, da je ovo za mene jedno dragoceno iskustvo kojom prilikom sam imao da mojim drugarima, srednjoškolcima, prenesem jedna praktična znanja, ne teorijska, znate. Oni sva znanja pokupe na internetu, razne druge mogućnosti do kojih oni mogu doći, ali da biste ih učinili zanimljivi i interesantni, onda od vas žele da čuju istinu, da čuju kakve su to stvarno priče iz realnih života, iz realnih situacija, iz realne stvarnosti. Dakle, vi ste im prenosili primere policijske istraga i slučaja? Ja sam prenosio primere, sam sam, s obzirom da sam i radio u određenim oblastima Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno da sam napisao jedan broj knjiga i udžbenika i praktikuma i priručnika, tako da sam imao mnogo toga da im prenesem. Primeri su bili drastični, znači od njih ne trebate ništa kriti. Nisu to deca. Znači, danas im obično se kaže kad se rodi dete, on se rodi sa kompjuterom. Ne. Meni je veoma važno bilo da preokupim njihovu pažnju, da shvate ozbiljnost situacije i vremena u kome živimo. Znate, opasnosti koje su svakodnevne. Shvataju li? Vidite li da su na kom su pragu shvatanja? Pa, vidite, oni shvataju, ali bojim se da nisu na potrebnom i dovoljnom nivou i da sa ovakvom vrstom edukacije treba nastaviti, da treba intenzivno raditi. Deca su jako interesantna. Takva su postavili pitanja da prosto vas iznenade. Ali kažem, hvala Bogu, zahvaljujući iskustvu koje imam, višegodišnjem iskustvu u određenim oblastima, smatram da sam uspeo da privučem njihovu pažnju i posle svakog završetka uvek je bilo interesovanje kada ćete nam opet doći, kada ćete opet doći. Znate, kada im pokažete određene slike, kako izgleda lice koje konzumira drogu, kako izgleda alkoholičar, kako izgleda trgovci ljudima, kako da se odbrane od onih koji žele nasilno da ih otmu, kakve opasnosti i vrebaju kada uključe kompjuter, Facebook, kako da se ponašaju na fudbalskim utakmicama gde odu lepo da navijaju stvari, to se pretvori u nešto sasvim drugo od očekivanog. To je ono što su imali prilike da čuju, znači, direktno iz prakse. Kada govorimo o vršnjačkom nasilju, nekako je to jedan od takođe vrlo značajnih problema sa kojim se susrećemo. Možemo reći da 90. godina ko je odrastao je neki način osjećao to takođe, ali danas je možda to vidljivije zbog sredstava javnog informisanja i uopšte interaktivnih mreža. Kakvi su vaši podaci, odnosno vaše iskustva, pa evo, dakle, i ocena mladih ljudi vezano za vršnjačko nasilje?
Pa, što se tiče tih podataka, znate, veoma je tu nezahvalno govoriti. Statistika je čudo. Mi možemo da kažemo i ovako i onako. Znate, ako želite da prikrijete nešto, statistiku možete vešto ispeglati. Nama nije bitna statistika, nego šta mi treba da uradimo da ta deca budu bezbedna. Svakako da i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije i Ministarstvo omladine i sporta, koji pokrovitelji ovog čitavog projekta, ulažu napore i preko ljudi poput mene i poput ove organizacije koje angažuju za ovakve projekte, mogu mnogo tome da doprinesu. Ova organizacija, odnosno Internacionalna policijska asocijacija, je podržala u potpunosti nacionalnu strategiju za razvoj koju je usvojila Vlada Republike Srbije i aktivno se uključila od njenog samog početka. Ovo je samo početak akcije. Mi ćemo nastaviti u ovom narednom periodu intenzivnije još više. Ne bi sada otkrivamo, jel tako, ali saradnja će biti obostrana, a svakako u interesu dece, omladine. Ne treba zaboraviti roditelje, znate, u ovoj cijeloj priči. Deca su tu, da, deca su čula. Roditelji su možda često odsutni. Vidite uslove života u kakvim živimo. Ljudi se boje za opstanak, teška ekonomska situacija. Možda nemaju dovoljno vremena da posvete svom detetu. Možda dete nema koga ni da pita. I onda je prepušteno situacija, prepušteno je ulici, prepušteno je navijačkim grupama, prepušteno je nekim ljudima koje je upoznao u toku noći, a već je sutradan možda žrtva. Koji se čine kao spasitelji, da. Tako je, koji se čine kao spasitelji. Znate, što ja imam običaj da kažem, to su one, znate, ubica anđelskog lica. Znate, ima raznih profila ličnosti o kojima sam ja deci govorio, kako da ih prepoznaju na pogled samo. A ono što je možda interesantno istaći jeste da sam u svojoj ekipi vodio i ljude koji su također članovi Internacionalne policijske asocijacije, koji su majstori realnog aikidoa. I koji mi imamo... Su ih učili malo i kako da se bore. Tako je, ali nije to klasično, znate, realni aikido, nego mi imamo poseban program za decu. Kako da se zaštite od nasilnika, pogotovo devojčice u nekim situacijama. Znači, od nekog nasilnog pokušaja, da ne kažem sad, silovanja ili otimanja mobilnog telefona ili nekog ponašanja koje može doći faktički do fizičkog kontakta. I mogu da vam kažem da interesovanje bilo tako da jednostavno... Vole devojčice da se bore. Tako je, tako. To su sve novine koje mi uvodimo i koje ćemo sa zadovoljstvom razvijati. Da. Itana, još da pomenemo, dakle, na početku svog izlaganja rekla si da je informisanost možda bila na najnižem nivou vezana za trgovinu ljudima. Kako je izgledala ta slika? Šta nisu znali klinci? Pa, dok su trajale radionice, pošto je Nebojša držao predavanje, ja sam pratila šta se dešava i kako... Puls narodu, da. Da, kako reaguju. Prosto, čula sam, kada je Nebojša prikazivao slike, na primjer, kako su ti ljudi, da se tako izrazim, spakovani u kola, u instrument table, u najneverovatnije moguće načine kako prevoze te ljude preko granice. Čuli su se uzdesi, je li ovo moguće? Pa onda, prosto te neke pretnje koje stavljanje fotografija na Facebook, čak ja nisam znala da je stavljanje fotografije svog kućnog ljubimca na Facebook može da bude pretnja za vas. Jer prosto odajete na šta ste slabi i šta može prosto da dovede do toga da vi odreagujete na nešto. Takođe neke priče prosto koje sam čula od Nebojše, na koji način oni znaju da navlače devojčice, to su slike, on postavi sliku vršnjaka, prosto kreće da priča ja sam tu za tebe, kada su ljute na roditelje, onda to posebno... Da, podrška, razumevanje. Tako da sam nekako stekla utisak, otprilike kad je Nebojša postavljao pitanja, da su uglavnom ove druge dve teme manje više nešto znali, pa čuli na televiziji, pa pročitali na internetu, ali da zapravo tu pretnju od trgovine ljudima, da se time uopšte nisu bavili. Prosto uopšte to nemaju svesti kao pretnju. Evo možda sad, kada se desi ovaj slučaj sa malom Tijanom, Jurić, možda su sad malo počeli da o tome više pričaju, da se o tome više priča, ali prosto, eto, to je bilo, da kažemo, nešto što su najmanje znali. Gospodine Panteliću, samo da zaključujemo ovaj razgovor pričom, dakle, o interaktivnim mrežama, odnosno o Facebooku. Sad, iz te priče i tog predavanja se negdje zaključuje da je gotovo potpuno nebezbedno učestvovati, mislim, na Facebooku. Prepostavljam da ste onda vi apsolutno protiv. Razbio sam i sve tabu teme, verujte mi, znači do toga da mi provali mi šifru na teme. Tako da ukazao sam deci na koji način da obrate pažnju. Ne podržavate Facebook? Pa, znate kako, to je sad stvar ličnog interesovanja. Ja lično iz razloga bezbednosti, sa ovog aspekta bezbednosti ne. Znači, kao što je rekla Itana, verujte mi, svaki detalj govori o vama. Vašu prednost, vašu manu, vašu slabost. Znači, nebitno, kućni ljubimac, mobilni telefon, sve ima svoje značenje. Imate profile ljudi koji prate i koji će iz svake sitnice
s vaše slike, vašeg pogleda, detalja, ovdje će izvući vašu slabost i ponuditi vam se u nekoj situaciji, pratit će vas kroz Facebook. Vidjet ćete u nekom momentu, poželit ćete nekom da ste slabi na nešto. Tu je on spasilac. Znate. Svet je vrlo nebezbedno mesto iz vašeg ugla. Vrlo je nebezbedno mesto, verujte mi. I ono što sam ja mojim drugarima ukazio praktično kako da se zaštiti. I to je prvi put da su i čuli za jednu takvu. Oni deca nisu veo da to tako postoji. Da, a dobro, decu nekako najvažnije čini se zaplašiti. Mislim, lako ćemo mi stariji da se izborimo sa svim tim informacijama, ali njima se nekako čini taj strah je najvažniji izazvati kako ne bi dolazili. Ali jedan podatak, znate, ja samo u svojim predavanju sam rekao ovako interesantno, pa sad neka razmišljaju sljedeći primjer. Da li vi, drugari, mislite da kada obrišete nešto sa vašeg desktopa, nešto što ste radili, ste učili, da se to briše zauvek? Razmislite kada odete kući. Ja. Ja samo bih jednu stvar dodala, čisto da se razjasnimo da nisu samo deca neinformisana. Nama su na svim radionicama prisustvovali članovi školskih timova za borbu protiv vršnjačkog nasilja, generalno protiv nasilja, govora mržnje. Tako da to govori o tome da je i profesorima, odnosno nastavnicima, potrebna edukacija. Njih su postavili da budu članovi tih timova, oni nemaju nikakva... To od uvek bilo, čini se. Tako je. Tako da nisu samo deca u problemu kad je informisanje u pitanju, nego i boga mi i stariji. Hvala vam puno i želim vam da nastavite sa ovakvim akcijama kako bismo mladi ljudi informisali kako mogu da se zaštite. Hvala i vama. Hvala vam. Nastavljamo nakon kratke pauze da završimo sa temama vezanim za kulturu ovoga grada, odnosno da vam predstavimo jednu interesantnu izložbu.